Dobro jutro, gledate jutarnji program, gošća u studiju. Pričat ćemo o zanimljivoj temi, pre svega želim dobro jutro Mirjani Milićević-Tikvarević. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, Ben. Jeste dobro putovali? Sjajno, malo je bila gužva, ali odlično. Nekada je gužva, nekada nije, nema. Nema pravila, evo poručujemo gledalcima koji idu put Beograda da obrate pažnju i da ranije krenu. Pa možda to i nije gužva, možda jeste išli starim ili novim putem? Starim putem, eto. Kod Batajnice, pretpostavljam da je bila gužva. Tako je, tako. Da, kod Batajnice. Dobro, pričamo o holističkom centru, vašem holističkom centru Polje. Tako. Pa evo, pozovite nas da dođemo u holistički centar i šta sve nudite? Pa pozivam naravno i vas i sve vaše gledalce. Svi su dobro došli. Holistički centar Polje je mesto okupljanja za sve ljude koji žele da radi na održanju, očuvanju i napređenju svom zdravlja na svim nivoima, znači i fizičkom, i mentalnom, i emocionalnom, i duhovnom. I za ljude koji žele da radi na svom razvoju. Znači, u centru Polje se bavimo aktivnostima koja su bazirana na ideji da je osnovno svojstvo svega što postoji energija. Znači, sve što postoji potiče iz energije. Da bismo bili zdravi, opet kažem, na svim nivoima, treba da probudimo u sebi tu svest o tome i da radimo na tome. Postoje razni načini. Sad mi imamo više sistema vežbanja, kao što su tai chi, qigong, yoga, reiki, undo vežbe. Ali radimo i energetske tretmane, kao što je rekonektivno isceljivanje, reiki, floriterapija i tako dalje. Gledalci su možda upoznati, možda nisu, ali prilika da dođu do Beograda i upoznaju se. Gde mi to najviše grešimo? Pa, ubrzan način života. Ubrzan način jeste. Kao prvo, način života je taj koji jednostavno blokira našu svest o tome da smo energetska bića i da imamo ogromnu moć. Znači, jednostavno, mi protrčavamo kroz život potpuno nesvesni činjenice da možemo sve. Mislimo da smo bespomoćni, živimo pod stresom, živimo brzo, ne vidimo uopšte kroz što prolazimo u životu i to je to. Kada osvestimo taj moment da smo energetska bića, onda sagledavamo sasvim drugačije. Onda drugačije vibriramo i drugačije nam se odvija život. Pogledajte danas, recimo o stresu, svi pričaju, svaki članak, skoro svaka emisija koja se bavi s tim temama počinje u današnje vreme prepuno stresa. Mislim, šta je stres? Stres je situacija neka koja postoji, koja je jednostavno izvan nas. Znate, preteruju ljudi kad kažu ja pod stresom sam zbog ovoga, zbog onoga. To su situacije koje postoje pa postoje. Ali način na koji ćemo mi reagovati na njih je ono što deluje na nas. Tako da, kad vi pokrenete energiju koja, opet ponavljam, je osnov svega i za nju je osnovni preduslov da teče harmonično i ujednačeno, onda ste iznutra smireni potpuno i onda sasvim drugačije reagujete na te situacije koje se zovu stres. Jeste i vi tako? U početku pretpostavljam niste, ali ste kasnije i vi tako reagovali, obzirom da imate svoj centar, ili tako? Ili ste od uvek... Mislite da li sam se rodila smireno ili sam to stekla? Pa, znate kako, evo, mislim, ako mogu toliko da kažem o sebi, od najranijeg detinjstva sam ja nekako imala neku ideju da stvari nisu baš onako kako nam predstavljaju. Znate, kako smo živjeli, pogotovo moja starija generacija. Tada je sve to bilo potpuno samo na materijalnom i fizičkom nivou. Znate, tada nismo imali ni literaturu o ovim stvarima o kojima sada pričamo, niti ste imali s kim da razgovarate, niti bilo šta drugo. Ja kažem, ja sam nekako od uvek imala sreću da se tako rodim, da imam neko potpuno uverenje u pozadini negde, da to nije sve. Ali život ide kako ide, naravno, ja sam živjela kao i svi drugi. Ali sa godinama, znate, dolazi do zrelosti, onako malo mudrosti, osvešćenja zapravo. I onda sam tako počela da shvatam. I onda sam počela i da učim, naravno, nema ništa bez učenja i bez spoznaje te neke. I jednostavno sam u nekom momentu došla do potpunog otkrovenja koliko je to u stvari jednostavno. Znate. Samo treba malo se izmaći i pogledati iz drugog ugla. Znači, osvestiti da
da ono što danas i nauka kaže, znate, mislim, nije to sad nikakav novost, da smo mi, kao i sve ostalo, da smo i mi energetska bića. To kad kažete, neko sad to svi znaju, svi su to negde pročitali, čuli ili već učili u školi ili šta je, znam. Ali to nekako svima nama ostaje na nivou informacije, a imate informaciju i svest o nečemu, ogromna je razlika. Eto, kažem, ja sam imala sreće da se kod mene to nekako osvesti, znate. I onda sam shvatila sve te neke situacije zbog kojih sam se ja nekad nervirala, probleme koje sam smatrala da moram da rešavam na određene načine, sve to nekako nestalo. Moja se vibracija promijenila, znate, kad sam ja stekla taj unutrašnji mir i to smirenje, moja se vibracija promijenila tako da su se i okolnosti u mom životu promijenile i moj život ide sasvim drugačijim tokom sad, znate. I upravo je to bio razlog zašto sam odlučila da osnovim ovaj centar, jer sam stalno oko sebe imala ljude koji su otprilike prepoznavala sam to, osjećali da ima nešto više, da mogu nešto više, da mogu sami sebi da pomognu, da to nije sve, da to, kao što sam rekla, žele da rade na svom nekom ličnom razvoju, znate. Ali ne, ljudi ne znaju kako, šta, koji je njihov put i ostalo. Kad sam osnovala centar, ja se inače bavim rekonektivnim isciljivanjem i pored toga sam instruktor Tai Chi i Qigonga. Ja sam osnovala centar upravo sa idejom da okupim saradnike. Znači, ove ljude koji rade sa mnom u centru, da možemo da ponudimo izbor. Tako da ja često pravim radionicu pod nazivom Dan otvorenih vrata, besplatnu radionicu, gdje dolaze ljudi koji žele da čuju o svačemu, o svemu što mi radimo u centru, tako da mi tako to radimo i onda neko, svako se negde prepozna, znate. Neko želi da vežba jogu, neko tai chi, ali ne zna šta je njegovo dok ne pokuša. Elem, kažem, to mi je bila osnovna motivacija da stvorim mesto gde će ljudi moći da nađu šta je to za njih i da krenu putem svog ličnog razvoja. Da pronađu sebe. Da pronađu sebe, ali da vam kažem, to je dovoljno je, znate, sve velike stvari su jako jednostavne, zato ljudi me promiču, znate. I ljudi su prosto zbog nedostatka informacija zatečeni kad shvate koliko je nešto jednostavno. A oni nisu znali da je to jednostavno, a izgleda komplikovano. Izgleda komplikovano, znate, dolazi i do mistifikacije i svega, i onda kad im na neki način pokažete i dokažete koliko je zapravo sve jednostavno, oni se zapanju. Znači, moja ideja samo, i verujte da je samo to potrebno da vam neko kaže nešto i onda vi kažete, jo, pa ja sam to znao. To se i meni događalo koliko puta. Znate, taj rad sa energijama i ostao. Sam celog života to osjećala u dlanovima. Ali dok nisam otišla na seminar kod doktora Perla, gde je on rekao, uzmite dlanovi i to, ja kažem, dobro, okej, ja to znam. On kaže, to je to. Mislim, kako? Pa ja to znam ceo život, zašto ja to nisam radila. Šta da radite? Kad se vežba, znate, kad radite energetske tretmane i ostalo, dobro, osjećate energiju u dlanovima. I to je energija, to je vaša energija. Znači, to je da mi toga nismo i svesni. Mi toga nismo svesni, znate, ja to volim. Također, pravim jedan seminar s vremena na vreme koji sam nazvala Buđenje i integracija vitalne sile. Da jednostavno to ljudima pokažu. Ali najjednostavnije im pokažem. Znači, i oni su šokirani, pošto pa naravno, to je tako jednostavno i mi to posjedujemo, a ne znamo da to upravo posjedujemo. Upravo zato, upravo zato. Tako da kažem, eto, pozivam sve zainteresovane ili da se jave, ili da dođu koji ima mogućnosti u Beogradu. Postoji vaša Facebook stranica, postoji internet stranica, polje.rs. Gledalci mogu da se, Holistički centar Polje, mogu da se informišu i da vas pitaju. 065 35 94 366. Radionice, kada su te besplatne, kada možemo da pozovemo gledalce da dođu? Objavljujemo na Facebook stranici. Na Facebook stranici i na sajtu, tako da, ali dobro, mogu se ljudi javiti telefonom pa ćemo reći. Sad trenutno još uvijek nemam zakazan, ovih dana sam selila centar s jedne lokacije na drugu. Tako da još samo u fazi malo sređivanja, znači sad su neki tehnički momenti u pitanju. Proći će i to. Ispričajte mi jedan vaš radni dan. Kada ustanete, šta radite? Kada ustanem, prvo se obredujem, što je sve tako lepo. Da, dajte nam i savjet ujedno, znači šta i mi da radimo, da budemo... Da, pa dobro, ne bih onda pričala jer svaki dan mi je drugačiji. To je ono što sam željela u životu, znate, radila sam. Pa dobro, predložite nam. Bila sam ja zaposlena kao i drugi ljudi što rade i tako. Dobro.
ali ta kolotečina... Kada ste bili zaposleni? To mi recite. Mislite u kom periodu? Da, ne. To kada ste zaposleni, kada ujutru ustanete, bavili ste se i centrom i poslom ili tako? Jedno i drugo ste radili ili ste napustili posao? Napustila sam posao, dala sam otkaz. Niste mogli ili... Upravo želela sam. Imala sam lep posao, bila sam zadovoljna, sve to stoji, sa divnim ljudima sam radila, nije bilo nikakvih problema, ali sam ja osjećala potrebu da radim ovako nešto. Znači, već duže vreme, ja sam pre toga i bila na školovanju kod doktora, na seminaru doktora Perla. Mislite da svi možemo tako da uradimo, da napustimo posao i da krenemo? Ja mislim da mogu svi, ali ne bih savjetovala. Znate, ne bih voljela da neko misli da sam ga odvela na pogrešan put. Naravno da ne savjetim. Zato što danas teško doći do posla. Apsolutno. Godinama su ljudi na birovu, pa malo neshvatljivo da ste napustili tako lep posao i krenuli. Jesam, ali sam osjetila potrebu jednostavno. Znate kako, i tada kad sam to uradila, mnogi tada, moji kolege, ja sam očekivala onako, kako da vam kažem, malo više osude, malo više zaprepašćenja, mislim. Oni su znali koliko vi volite. Da, ja sam rekla, jednostavno nisam zadovoljna jer... Kako da kažem, htjela sam da se fokusiram na ovo, ono mi je odvlačilo misli. Znate, i naravno kad ste zaposleni u firmi, da tu dolaze situacije, one o kojima sam pričala malo pre, koje izazivaju stres. Ja sam uvijek bila, možda su moje kolege zato tako i reagovali kad sam ja odlučila da dam otkaz, jer sam ja u takvim situacijama gdje su oni bili pod stresom, bila smirena. Možda im je bilo jasno da mi prosto nije tu mjesto. Ali kažem, dala sam otkaz sada, otkad radim ovo, naravno svaki dan mi je drugačiji, znate, tu su zakazani tretmani rekonektivnog isceljivanja, nekad imam ujutru, nekad imam popodne, onda imam časove i tako. Kako sebi da pomognemo ujutru kada ustanemo? Pa smo, možda i na levu nogu ustali, možda i neraspoloženi i čeka nas naporan dan ili današnjih, evo, 39-40 stepeni. Da, kad ste pomenuli, evo vratit ću se ako me podsjetite jer verujem da ću opet ovaj odlutat. Kad pomenuli ste temperaturu, baš sam razmišljala, recimo prošle godine, ja ne znam u kom periodu godine je bila strašno velika vrućina također. Ja sam trebala gradskim prevozom da idem po Beogradu. Strašno je bilo toplo. Ja sam u kući još uvijek znala da, mislim već sam znala šta me čeka i ostalo, ali sam rekla ok, pa to je vreme. Mislim, pa sad treba ja da se nerviram na toj situaciji na kojoj ja ne mogu da utičem. Znači, ja moram samo da je prihvatim. I izašla sam potpuno smireno i opušteno, otišla do autobuske stanice i posmatrala ljude na stanici. Znate, oni su bili zajapureni, oni su imali očajan izraz lica. Gledala sam devojku koja stiže na stanicu, ali potpuno izbezumljena jer ona samo razmišlja o tome kako je njoj vruće i kako je to strašno i kako je to užasno i da će ona da se uguši. Znači, moramo da shvatimo da situacija koja se događa, na koju ne možemo da utičemo, da možemo samo da je prihvatimo. I kad to osvestimo, znači lako je sad meni, ja vama to da kažem. I vi kažete dobro, ok, ali ali potpuno da shvatite, znači uverenje, kad kažem osvestite, uverenje je nešto sasvim drugo nego mišljenje. Uverenje su ta koja nas čine zapravo onakvima kakve jesmo. Ja možemo nešto da uradimo povodom vremena? Ne. Možemo samo da izaberemo, hoćemo li sedeti u rasleđenom prostoru, ako moramo da izađemo, onda znači znamo da moramo da izađemo, moramo to da prihvatimo i da tako krenemo. Znači, to je jedan od uslova, način razmišljanja i onoga što ćemo dopustiti da uđemo. To sve učimo u vašem centru. Tako je. Koliko nam treba da naučimo neke osnovne stvari, koliko puta da dođemo do vas? Da vam kažem, dovoljna je samo jedna radionica. Jedna? Da, zato što, kako da kažem, ja volim da kažem uvijek da ja ljude ništa ne učim, ja ih samo podsjećam. Mi svi imamo ta znanja. Znate, kako treba da živimo, kakav smo mi uopšte sistem. Lako je sad vama reći, lako je vama predložiti, a kako ćemo mi to da prihvatimo? Da li ćemo i dalje brojati do 10 i od 10 do 1 da bismo bili strpljivi? Kada ujutro ustanete, da se vratimo na temu? Kada ujutro ustanem? Jedan dan, ajde. Da, kada ujutro ustanem, lepo popim kafu, opušteno. Pročitam malo neku knjigu ili tako nešto. Ponekad pogledam jutarnji program, moram priznati, ja ne gledam često televiziju. Je li bitno da smo sami ili u društvu? Da li je to bitno? Kako kome prija i šta ko ima, znate.
Ja konkretno živim sama, na primjer. Dobro, kafa ili čaj, to isto, mislim, nebitno. Nebitno. Dobro. Ne mora ni jedno ni drugo. Ne mora. Na kraju krajeva. Ja samo kažem, eto, šta vi imate vaš ritual, dobro. Tako, jednostavno uzmem rukovnik. Jel dišemo duboko, ne dišem? E, bravo, to sam htjela reći, pa eto vidite, odvukli ste na drugu stranu. Imam ja neku energiju, eto ja vas čitam. Bravo. Što se tiče disanja, ovo sad što sam pričala do sada, to su jednostavno neka moja saznanja koja sam stekla, eto, učeći razne te energetske tehnike i sisteme i razmišljajući i čitajući i ostalo. Ali nešto što je jako jednostavno, što možemo svi da primenimo, što nam dolazi kroz ove sisteme vežbanja, kao što rekao, taj či, qigong i ostalo, a što je jako važno, je način disanja. To smo svi čuli i pročitali milion puta, je li tako? Znači, postoje razne tehnike disanja, već su u zavisnosti šta hoćemo da postignemo. Ali evo nešto što ja kažem svakom ko hoće da me sluša, a nadam se ko gleda emisiju da želi da čuje. Evo ja vas slušam, ajde recite kako da dišem, pažljivo. Znači, ako želite da budete smireni i opušteni i da vam svi unutrašnji sistemi rade u harmoniji, treba da dišete ravnomerno. Znači, i udah i izdah je kroz nos. S tim što koliko traje udah, polako. Znači, istim ritmom, ne ono da krenete naglo pa da usporite ili obrnuto. Znači, polako idete udah i brojite u sebi, recimo 3 sekunde, 5 sekundi, 6, koliko ko može. Koliko traje udah, isto toliko da traje izdah. Znači, nije sad bitno kakav ima kapacitet na pluća. Neko kažem, nek traje i 3 sekunde, ali nek traje ravnomerno. Udah, isto toliko izdah. Pokušajte to, to sam vidjela i svojim očima kod osobe koje su bili priključeni, znate, oni uređaji koji mere pritisak, srčani ritam veći, šta sve ne, kako se to sve dolazi u ravnotežu. Već dobro, to je situacija kada smo smireni, a situacija kada nismo smireni. E, kad niste smireni, tek onda preporučujem. Jer, duboko gledajte, disanje. Upravo to disanje koje sam rekla, jer tako ćete razrešiti tu situaciju u kojoj se nervirate, pomoći ćete sebi. Jer kad si iznervirani, kako sami sebe ćemo smiriti, nema ko ni da nas smiri, mislim, nikada tableta, da li uzimamo i tablete? Ja nikako ne bih savjetovala, ja ne pijem nikakve lekove, tako da kad vas neko iznervira, sami sebe smirujete disanjem. Mene retko ko može da iznervira, zaista. Eto, ljudi koji me poznaju to znaju. Naravno, događa se često kao i svima drugima da naiđem na nekoga kom... Da, dobro. Da naiđem na osobu koja jednostavno, znate, može da iritira, može malo da vas izbaci iz ravnoteže i ostalo. Šta vi radite? Pa, znate šta, ako mogu, okrenem se i odem. Jednostavno ne želim da imam posla sa takvom osobom. Ali se nekad zainatite pa ostanete? Ne inatim se. To sam naučila. Znate, inače, ovam sam u horoskopu. Umela sam to dok sam bila mlađa. Ne da se zainatite u tom smislu, nego da primenite... Da pokušam ja sad nešto tu da promenim. To ne. Ne, nikad. I to ne bih savjetovala. Mislite, tu nema leka, okrenete se i odete. Pa ne, da li se... Mislim, sad ne bih nikog žela da uredim. Nije tu potreban lek. Jednostavno, svi smo mi različiti i moramo da shvatimo da moramo da dozvolimo onima drugima da budu drugačiji nego što smo mi. Znate, ne možemo mi da projektujemo svoje. Ja bih voljela da svi ljudi znaju ono što ja znam da bi pomogli sebi. Razumete. Ali to možemo naučiti na radionicama. Naravno da možemo naučiti, ali će svako naučiti na drugi. Znate, mislim, svi kažem da imamo različite doživlje. Dobro, koliko nas košta to zadovoljstvo? Pa zavisi. Cene su prilagođene, apsolutno su prilagođene cene. Toliko da možete da platite lokale, ali tako? Uglavnom da se pokrivaju troškovi. Kažem, ima dosta i besplatnih radionica, ima konsultacija koje su također besplatne. Jeste, kad god mogu pozovem nekog ko bi održao neko zanimljivo predavanje. I sve to objavite na Facebook stranici i budu gledalci, odnosno obavešteni. Šta nam predlažete da probamo ili od energetskih tehnika ili od tehnika vežbanja? Pa, ili sve da probamo? Ja volim da ljudi kad neko dođe, vi predočite to i to, jeste, pa se oni odluče. Da. I ako ne znaju, ili da probaju sve, pa onda se odluče. Kao što sam rekla, mislim da je to najbolja varijanta. Kao što sam rekla, te radionice koje smo radili i koje ćemo raditi je Dan otvorenih vrata, upravo za to služi. Znate. Lepo objasnimo i pokažemo kako se šta radi. Naprimjer, eto, taj či i qigong su vežbe koje su prosto za mene. Ja kad sam svojevremeno otkrila taj drevni sistem vežbanja, ja sam bila oduševljena, to je bukvalno za mene.
ali mi recimo ne ide joga, znate, ali nekom ide joga savršeno i to mu prije i to mu odgovara, ali ne tai chi, znate, tako da eto imamo i te reiki undo vežbe koje drži sjajan moj saradnik Branko Vitas. Neki pozdrav? Je pozdrav, jeste, koji se koristi u tai chi i qigong, ovako savite palac, jeste. On predstavlja borbu i prijateljstvo. Dobro. Borba i prijateljstvo. I prijateljstvo, tako je. Zato što tai chi izvorno spada u borilačke veštine, znači, kineske stare borilačke veštine, ali ne služi za borbu sa protiv neprijatelja, nego služi zapravo da bismo sebe doveli u ravnoteženo stanje. Fenomenalan je sistem vežbanja, znate, i za fizičko zdravlje, ortopedi ga recimo često preporučuju, kardiolozi također, odlično deluje recimo na koštani sistem, povećava elastičnost ligamenata, pokretljivost zglobova, dalje ravnoteža se popravlja. Znači, sa fizičkog aspekta su sjajni rezultati, brojne studije kao preventiva, recimo za osteoporozu i slično. Ali nam pomaže da, kako da kažem, da se fokusiramo, da se opustimo iznutra. Znate, kad posmatrate tai chi, ne znam da ste vi nekad gledali nekog vežbača tai chi. Bila mi je, gospođa. Sjajno. I pričali smo tai chi. Da. Znači, kad gledate nekoga ko vežba, vi prosto imate utisak kao da se, često ljudi kažu, kao da se kreće po oblacima, znate. To je nešto, kad gledate, tako su suptilni i nežni ti pokreti. Teku zapravo. Ali se iza njih krije ogromna snaga, znate, jer se tu smenjuju snaga i opuštanje, ali vi to ne vidite s polja. Ali taj način vežbanja i fokus na tome pokreću ogromnu energiju. Znači, tu naš o čemu priča, znači to što možemo postići i nekim energetskim tretmanom, kao što je rekonekcija ili reiki, isto se postiže. Zašto nas onda teraju da pijemo lekove za smirenje, za pritisak, za bilo šta, a ova je tehnika stara nekoliko hiljada godina? Da to ne možemo da primenimo i da budemo zdravi na taj način. Ne bih da govorim o tome zašto nas teraju, znate, mislim, ali teraju nas. Da nam kažu, recimo, sad idite na to, idite tamo. Bez lekova, bez išta. Pa ko bi trošio onda te lekiće koji se pravi u toj meri? Mislim, jednostavno, ali opet, kad kažete zašto nas teraju, ne tera nas, mislim, teraju nas, naravno, da nas teraju. Savetuju, ajde da kažemo, savetuju. Može se reći i teraju, mislim, radi se to na razne načine. Popite i smirite se. Jedan od razloga je i to što sam rekla da ne gledam često televiziju, jer postoje razni načini na koje, jednostavno, budemo usmereni u nekom pravcu koja možda i ne bi trebalo da idemo, ali da svakog je čoveka, evo kažem upravo, odlično ste to pomenuli, ako osvestimo sve ovo o čemu sam pričala prethodno, onda ćete znati koji vam je put. Mirjana, hvala lepo što ste bili moja gošća, gledat ćemo se mi opet, jako je zanimljiva tema, da ne idemo gde ne treba, nego da dođemo lepo u Holistički centar u Polje i bit će nam mnogo bolje. Da, volila bih da se javi svako ko ima bilo kakvo pitanje, znači ili telefonom u inbox preko Facebooka, putem mail kako god kome odgovara, znači nije obavezno ni da se dođe, pitajte, zovite, eto ja sam tu, stvarno želim da pomognem svakom da nađe svoj put i da pokrene svoju snagu. Hvala lepo. Hvala vam.